Volio bih da postoji mnogo, mnogo više ljudi koji se kritički odnose prema vinarstvu i uopšte svim pojavama i sferama koje se direktno tiču vinarstva, vinogradarstva. Trebali bi da, po ugledu na neke svetske trendove, imamo s vremena na vreme i možda neku kritiku koja nije apsolutno pozitivna, može slobodno da bude nekad i malo oštrija. 90% njih je u sukobu interesa i to je nešto što je, po mom mišljenju, pogubno pre svega za srpsko vinarstvo. Dakle, kritička misao mora da bude vrlo jasna, vrlo izražena iz jednog prostog razloga da bi srpsko vinarstvo išlo napred. Ponekad su nekakvi članci, to se vidi, plaćeni članci. I to je ono što je po meni najveći problem, jer ti iz tog plaćenog članka točno vidiš u kom smjeru to ide. Ja sam imao nekoliko vrlo neprijatnih iskustava, od toga da mi, mislim, odnosno ne od toga, nego do toga da mi se preti batinama. Da, mislim, čak i to mi je cool, kako ti kažem. I to je u redu dok ostane na tome, na rečima. Par ljudi mi je rekao, kaže, tvoje kritike čitam između redova, ono kao više, ono što nije napisano se prepozna. Dogodilo se da iz Afrikancije ti ja kupim neko vino pa da ga se sjećam, ali jedan i drugi razlog zašto bi ja negativno pisao je tipa da su svi drugi pohvalili neko vino. Sve vidim da tu nešto nije u redu. U suštini, a zašto bi se i pljuvalo? Mislim, najlakše je popljuvati nešto. Ja mislim da iza svakog vina, pa i najlošijeg, moramo znati puno segmenata koji se dogodilo. Možda je godina bila katastrofalna, možda je tuča uništila rod, možda je čet, možda je ovo, možda je ono. Fali kritika dole u Srbiji, mislim, što od blogera, što od ovih isto vinskih magazina, časopisa, zato što i oni isto, ja nikad nisam vidio da su neko napisali nešto loše, znaš, a ovamo imaš u komunikaciji sa njima, čujem da to nije bilo kako treba, onda kad pitam zašto nisi napisao, pa znaš, Dragi gledoci u emisiji o vinskim blogerima, tu su naši prijatelji gosti. Časlave, šta je to vinski bloger? Kako bi definisao šta je to vinski bloger? Bolje blog nego grob. E, pa sad uzme od mene. Evo, ne, grob. A ti si drugo. Ajde sad ti. Ne, bolje glog nego grob. Ne, bolje blog nego glog. Da, od toga smo počeli. Dobro, a sad ozbiljno. Šta je to vinski bloger? Promotor. Promotor vinske kulture. Okej. O nešto bloga. Šta bi ti, Viktor, rekao? Šta je to vinski bloger? To je entuzijasta koji želi da prenese svoje iskustvo. Autorski, autentično. Pa da, svoje iskustvo. Nije sebičan, želi dijeliti. To je lepo. To je ovako bolje nego da ne budeš bloger. Svako može biti vinski bloger. Svako može na Instagramu, na YouTubeu, na Faceu, na web stranici pisati svoje impresije o vinu i sporednim stvarima koje idu uz vino i time širiti vinsku kulturu i davati doprinos svima nama i svim vinarima i celom društvu i celokupnoj zajednici. Jeste. Malo više pišemo o tim stvarima nego. To je evidentan dokaz da svako ima mišljenje. To je internet dokazao. Svako ima mišljenje. Ali se svako ne usuđuje i da ga javno postavi. Jer, zašto? Boji se kritike. Šta će drugi reći? To je ono, da, o čemu pričamo stalno. Treba, znači, imati malo one stvari da se kaže šta se zaista misli i suočiti se sa nekim ko će ti reći, ma nemaš pojma, tako? Treba imati malo one Tako stvari, je. Bolje blog nego blog. Bolje blog nego blog. U vrijeme kad sam ja počinjao, mislim da će za 2-3 mjeseca biti točno 10 godina od prvih tekstova koje sam stavio na blog, nije bilo možda troje, četvero ukupno blogera. Bio je neumorni vinopija kojeg ja jako volim i meni je drag, iako često ga ne razumijem, a ja vjerujem da ne razumijem ni on sam sebe nekada u tim svojim objavama, ali je beskrajno uporan, drag i on je, mislim, jedna relevantna osoba
na toj blogerskoj sceni. Ima tu nekolicina, recimo iz Srbije, koja ja jako volim, Tomica Ivanović, da neću ni spominjati, onda ima potencijalno vrlo pismenih ljudi poput Gojka Radanovića, koji je ono meni fantastičan, ono erudita od kojega se može puno toga naučiti, ali koji nije relevantan jer ga nema u nekom ozbiljnijem smislu na toj sceni. Cijenimo sve ove vinske blogere i puno njih i poznajemo osobno. Ne znam, Vinopija je jedan od onih blogera koji ovako iznimno cijenim. On je stvarno poseban i poseban je, što bi se reklo, i čovjek i lik, i jo, to je jedan od onako onih, baš meni jako, jako drag bloger. Ali čitam, evo, ne znam, iz Srbije isto ovaj Pepe Melo, i upoznali smo se ovaj, na Zagrebu, smo se dva puta vidjeli, mislim, na Vinokomu, da smo se, u Laubi, sorry, u Laubi smo se dva puta sreli. Tako da ovaj, ima tu nekih mlađih u Hrvatskoj isto. Ima ljudi koje cenim u Srbiji, to svakako Toma Ivanović sa svojom Vinopedijom, jako ovaj, edukativan sadržaj, vidi se da Toma ulaže veliki napor i da ima znanja i da na kraju krajeva ima i vremena i energije da istražuje stvari i da nam donosi nešto novo. Pored tome, izdvojio bih Nenada Vinopiju iz Hrvatske. Ja sam i počeo tako što sam negde video njegov neki tekst, par tekstova zapravo, i rekao sam ono, čovječ, ovo može da se radi, ovo je zabavno. I tako, krenuo sam, povezao sam se s njim, čisto neki par savjeta mi je čovjek dao. Sviđa mi se ta njegova jednostavnost, nepretencioznost. Moram da kažem da se retko složimo oko nekog vina, ali nije ni bitno. Bitno je da ovaj, sviđa mi se njegov pristup prosto. Sviđa mi se Vinopija što radi iz Hrvatske. Ono, kad je krenuo, tu sam gledao, kad tražim neka vina, nešto za uvoz i da vidim kakva su, šta su. Odem kod, na njegov ovaj, blog i da vidim njegove komentare, zato što je on u principu objektivan je. I sviđa mi se kako piše. Što se tiče drugih, Željko Garmaz, to sam ono s vremena na vreme odem pogledam šta ima. Sad kad si pitao ovo koje blogove pratite, onda sam vidio ove Dodik, ovaj bračni par. Što se tiče Srbije, pratim Tomu Vinopediju. Za one informacije što on nalazi i sve to, mislim, svaka mu čast. Kad iskopa nešto iz arhiva, iz nekih novina, neke podatke, ono, lude skroz. E sad, koliko je to, mislim, potrebno je određenom delu publike da čita, ali su mu, moje mišljenje, ponekad objave mnogo dugačke. Ove druge iz Srbije, u početku sam pratio ovog Moljca juniora, Andrića, ali ono, kad je krenuo, pošto je ono bila je kao da vidimo šta radi, neku podrška da se da i sve to, ali posle toga, iskreno da budem, nisam gledao ništa šta je pisao. Pepe Merlo, isto, ono, ne pratim, zato što, ono, ne znam. Pa pazi, meni je tu Nenad Andrić, nije sad što smo mi poznanice odavno, ali Boljec, dakle, oni meni, ono, prepoznatljiv sa njegovim ono opisima i događaja, dešavanja i tako. On mi je ono najupečatljiviji. Mada iskreno dosta čitam tekstove i drugih, samo što ne, ono, nisam nikoga baš ono nešto posebno zapamtio da bi ga izdvojio. Mira Đurđević, koja na Vino.rs ima svoj blog koji se doduše relativno retko ovaj, ona tu piše svoje tekstove koliko stigne od svojih obaveza, a drugi koga bih pomenuo, evo skoro sam pročitao jedan jako zanimljiv tekst i odnos prema jednoj pojavi, Neša Andrić je napisao, kažem, jedan jako lep tekst. Što se tiče srpskih blogera, ja to ne pratim toliko. Ono što čitam, recimo, su uglavnom neki strani i dobri svjetski časopisi. Dakle, uglavnom su mi uzori ono što se dešava, recimo, na Vine Spectatoru, na Decanteru, na, ne znam, tako nekim, ono, Genesis, naravno, Robinson i tako ti veliki, ovaj, James Suckling mi je, recimo, fantastičan. Postoje, recimo, mali da kažem, pisci koji nisu toliko popularni u tom nekom globalnom vinskom biznisu, a koji su jako dobri. Na Instagramu ima nekoliko jako dobrih profila koje sam ja onako iščačkao, gde ljudi kao
kao ja, bez ikakve ono komercijalne, recimo, ne znam, ambicije, pišu o vinu jer vole to. Recimo, kod nas, ono što je meni mnogo zanimljivo, ima jedan Instagram profil koji je jako, jako dobar, Dnevna doza vina. Taj momak koji to radi, radi na jako, jako dobar način. Vrlo pristupačno, vrlo precizno, vrlo tačno. Postoje ova dvojica klinaca, oni su mi mnogo simpatični. Dnevnik vina, dva klinca koji nemaju puno veze sa tim nekim kao tehničkim aspektima vina i tako dalje, ali njihova ljubav prema vinu je toliko slatka i simpatična, oni su mi onako baš zanimljivi. Kad su u pitanju blogovi, pratio sam neko vreme, mislim da se zove Zapis jednog Merloa ili tako nešto. Da. To sam pratio i tu sam generalno čitao reportaže vina, ali nisam sad, da kažem, fan koji to redovno konzumira tu vrstu kontenta. Kada hoću da idem na blog, obično to je zato što imam neko konkretno pitanje na koje me Google pošalje, pa onda to uporedim recimo šta pišu naši, upoređujem sa recimo Vinefolijem koji mi je omiljeni site slash blog. Ja mogu da kažem da pratim sve. Najveću posvećenost, barem ono što ja pratim, vidim recimo kod Tome Ivanovića na vinopediji.rs. S obzirom da on cilja onako specifičnu ciljnu grupu, ali zaista su mu tekstovi neverovatni i on je konzistentan u tome da konstantno izbacuje neke neverovatne informacije, barem za mene. Definitivno neko ko je dosledan i pedantan u tom pisanju jeste i Perica Merlo, ali čini mi se da u tom nekom delu fali malo da se onako posoli, da dobijemo neka nova lica i mislim da to polako i dobijamo. Tu su momci sa Dnevnika vina, tu je Marija, novi vloger, jel tako, Vinski kutak, onda se pojavio skoro i Petar koji je trenutno u Crnoj Gori, Vinofilija. Dakle, sve su to neki mladi ljudi koji imaju malo drugačiji način komunikacije. Dobar dan, u današnjoj emisiji Wine Talks pričamo o vinskom blogu, o nečemu što treba da bude autorski pristup tematici kao što je vino i sve oko vina. Sa nama su Nenad Trifunović ili popularnije Vinopija iz Zagreba i tu je Tomislav Ivanović, autor vinopedija.com, početku bloger, sada mnogo više od toga. Da. Vinopedija.rs. Da, Vinopedija.rs, pardon, tačno. Bilo bi dobro da je Vinopedija.com, što da ne. Evo ovako, za početak možete da kažete obojica kako ste krenuli, kako ste uopšte došli na ideju da počnete da pišete o vinu. Koliko se ja sećam, to je bilo pre nekih, ima deseta godina sigurno, pošto znam obojica kad ste krenuli. Pa evo, Nenade, možda za početak ti, pošto si nam ovde kao gost. Ja se sećam svog bloga od samog starta, čak moram priznati da je dosta pozitivno uticao na mene, na moje poimanje vina, jer je uvijek bilo onako lično, ali na neki način opušteno, lepršavo, ali protkano raznim uglovima gledanja, što na neki način izgleda ti želeo da pokažeš da se, da stvari dolaziš iz jednog drugog ugla, ne iz tog stručnog vinskog. Da. Ali reci kako se to krenuo, kako se istrajao. To čuo, da. Da, to kao pitko, a utemeljeno, jel? I to je, i to je ispravno, to je točno to. Ja nisam sebe nikad vidio kao neki medij ovoga, nego kao konzumenta. To je dosta važna pozicija. Zato sam ja nekako startao s nečim što me danas možda malo i ograničava,
a to je ta cijena odmah, znaš ono vina, pa nakon toga nekakva malo pravilna cijena, koliko sam recimo pivar nabavio, i onda ti je tu ovoga, taj format možda postao malo isključiv. Međutim, nikad prije 11 godina, sad evo, 11 godina i ne znam, mjesec i po dana, sam krenuo u to zapravo iz potrebe, jer mi treba osobni ventil negdje, znaš, ja nisam zapravo tada baš puno, ja sam svom dizajneru ovdje u agenciji rekao, pa daj mi napravi nekakav website gdje ja mogu bilježiti dojmove, jer treba mi neki ventil gdje ja mogu pisati nešto za sebe i za svoj gušt, i to sam mislio podijeliti s prijateljima. Nisam ja zapravo razmišljao da će jednog dana to postati puno veće od mene. E, sad mogu kako ja dalje pričati. Pa kako se dogodilo? Krenuli su ljudi da stavljaju komentare, da ulaze u diskusije? Pa da, nevjerojatno. Ne, na to i mislim kad kažem da je postalo veće od mene. Znači, to je nam trenutku postalo nekakav vodeći vinski diskurs, barem nekakvom hrvatskom, na hrvatskoj nekoj sceni, i šta ja znam, bilo je ljudi koji su bili češće na tom blogu nego ja. Znači, doslovno. I meni je to ovoga bilo interesantno, mislim, ne znam, danas je tu, sad se malo smanjio tempo, malo drugačije, ali ne znam, 11.000 je nešto komentara. Tu ima vrijednog materijala, evo, tu ima stvarno vrijednog materijala, znači, dakle, ne samo u samim postovima, nego i u komentarima. Da, a u to vrijeme scena je bila kakva, nije bilo skoro ničega, ili si bio među prvima? Ne znam, ja mislim da si ti upravo kad si rekao da danas je nešto ono to skromnije, ili zapravo nema više toliko možda nekakvih ono sadržajnih blogova, jel, nego su sve stvari prešle na nekakav Instagram. Mislim, i to je sadržaj, samo drugačiji. Jel? Primijetio sam ja davno, znači da ljudi, da se taj neki attention span ljudi ono strašno, strašno zapravo smanjio, znaš, da ti imaš tu ne znam par sekundi. Realno, stvari koje sam ja počeo pisati, kako sam ja počeo doživljavati vino, ja sam se tu razvijao i onda mi više nije bilo dovoljno. Zapravo je fascinantno kako mi je taj format sad kao takav ovoga, disciplinirano ustrajem na njemu, jel? Ovoga, u mojem mišljenju, ono, nedovoljan je, jel? A ono što bi ti danas trebao je to, ne znam, sad hrpu nekakvih Instagram profila, da bi ti sad bio uspješan, ali što znači uspješan? Ja na takav način ne želim biti uspješan, dakle ja toga nikad nisam živio. Ja sam imao, pa dobro, ne mogu reći, i izravne i neizravne koristi, ali to su to, nije ni jednom trenutku kompromitiralo, znači, integritet sadržaja koji objavljam. Što mi je bilo dosta važno. Dobro, ja moram priznati da sam ja došao u ovu vinsku priču iz nekog agencijskog posla, to je isto bio marketing, branding, internet, komunikacije. I evo, sećam se da pre isto desetak godina od izvesnog Tomislava Ivanovića u moju firmu je stigao zahtjev za ponudu u izvedu web sajta. Eto, Tomo, da znaš da je to stigao kod nas u kancelariju. Dobro, mi smo tad nešto radili za strance, bili smo s cenama jako nepovoljni za domaće tržište, ali nema veze, u svakom slučaju ti si, praktično i ti si među prvima u Srbiji počeo internet aktivnost, znači pisanja o vinu, a sad mi reci kako, koji ti bio motiv glavni da to pokreneš tada? U to vreme, znači, ja sam imao poznanstvo i imao sam drugara Švajcarca koji je ovdje imao devojku u Beogradu, imao je ambiciju da se preseli u Beograd iz Ženeve, i onda je razgovarali smo i imali smo neki plan da pokrenemo izvoz srpskih vina u Švajcarsku, pošto tad srpska vina tamo bila potpuna nepoznanica. On je smatrao da pošto ima dosta naših ljudi u Švajcarskoj, da bi to moglo nešto da se uradi. I onda kad smo razmatrali biznis plan kako bi to moglo sve da funkcioniše, zaključili smo da bi najbolje bilo da napravimo blog ili sajt gdje će biti informacije o srpskim vinima i da posle par godina da taj blog postane referenca, da ljudima je prepoznatljiv, da dolaze da prate ga, a onda posle dvije godine da dodamo na blog online shop i da umeđu vremenu razredimo kako će to da funkcioniše izvoz sa tarinama i svim živim peripetijama koje su Srbiju
tad imale ono vezano za izvoz i što nismo ni članice Europske unije ničega. I tako smo krenuli. Znači ja sam prvi krenuo da pišem o vinima Srbije, o rejonima, uopšte tad generalno je bilo jako malo informacija na jednom mestu. Ako hoćeš da saznaš nešto o vinarijama i o vinima iz Srbije, apsolutno je bilo mission impossible da pronađeš na netu. I tako da je ono, krenulo je postepeno, ja sam to radio i na srpskom i na engleskom, što i dalje onako uspevam da prevodim, svaki tekst prevedem da malo kasnije na engleski. Međutim, on je posle nekog vremena raskinuo sa devojkom i onda je odlučio da ipak neće da se preseli u Beograd, nego je ostao u Ženevi da radi u banci. Tako da sam ja ostao sam sa vinopedijom započetom i onda je bilo ono kao da li sad da nastavim. Ja nikad nisam imao ambiciju neku da se bavim trgovinom, tako da to mi je bilo onako i manje bitno. A onda sam rekao, ok, ako sam već pokrenuo ovo i krenuo da radim, ajde da nastavim pa da vidimo šta će biti. Dobro, znači 2016. godine Milesima Wine Blog Awards i ti dobiješ nagradu za najbolji blog post u Evropi, tako, od svih prijavljenih. Da. I šta ti je to reklo u tom trenutku? Znači, ovo je tvoj put i ajmo sada da to radimo onako, punim plućima. Pa, otprilike tako je bilo. Mislim, tad sam rekao, ok, ovo sve što ja radim ima smisla i vredi da tome posvetim vreme, jer da budemo iskreni, razlika između kad pišeš blog i kad pišeš ono objave na Facebooku ili na društvenim mrežama je to što jako puno vremena potrošiš. Znači, ne samo na pisanje, meni je još tu dodatni i dodatni zadatak i da to posle se sve prevede na engleski. Tako da mi je to bila samo neka potvrda da to što radim ima smisla i da treba da nastavim. Dobar, da, ti i prikupljaš dosta informacija koje nisu baš lako dostupne, ideš daleko i u prošlost, tražeći tragove bavljenja vinom na ovim prostorima. Tako da je sve to razumljivo, da iziskuje puno energije i vremena. Reci mi, da li od toga može da se živi? Pa, znači, kad porediš onako i čak i vinsku scenu i u svetu i ovde kod nas, ne postoji ni jedan... Imam bolje pitanje, da li bez toga može da se živi? Ne postoji ni jedan vinski blog od koga može da se živi. Znači, svi blogi, čak ni Jamie Good, koji je ono reper za blogere na vinskoj sceni, znači on ne živi od pisanja, nego on živi od onih dodatnih stvari koje radi i gde mu blog više služi kao neka vrsta reference, da ga ljudi lakše opažaju, da lakše privuče pažnju. Tako da mislim da je i kod mene je tu slučaj da u stvari više dobiješ nekih honorara i nešto sa strane radeći neke degustacije vinarijama ili prezentacije ili na nekim festivalima održiš radionicu sa degustacijom, napišem neki tekst. Znači, to je dobra stvar što zahvaljujući vinopediji jako puno kontakata dobijam i dobijam poručene tekstove, pogotovo što pišem na engleskom, tako da vrlo često me angažuju strane neki mediji ili strane naručioci da napišem nešto o vinima generalno ili Srbije ili Balkana, pošto to i je tematika koju ne poznaju jako puno. Pa jasno, nakupio si materijala dosta koji te preporučuje. A reci mi, od formalnog vinskog obrazovanja, da imaš WSET level 3, ili tako? Da, znači ja sam, da, to je isto bilo neka vrsta rasta što se tiče blogera. Ja kad sam počeo blog, tada sam ja imao samo ono amatersko znanje što sam nešto sam citao i čuo negde sa strane i sam se pronalazio informacije. Međutim, već brzo, posle godinu dana, je meni već bilo jasno da ja imam rupe koje treba da popunim u znanju i da ima stvari koje ne razumem. I
Tako da sam ja već posle godinu i po dana, dve već razmišljao da treba da završim somelijerski kurs, jer je to u to vreme bilo u Srbiji jedina vrsta vinske edukacije koju si mogao da završiš. Prosto ne da bih se bavio somelijerstvom ili radom u restoranu, nego čisto da bih imao neku bazu, onako temelj, da bih razumevao terminologiju kojom baratam i postupke i procese u vinarstvu. E onda je posle toga opet bila sledeća nadogradnja, to je bilo 2016. I tad nije bilo Veseta u Srbiji, nego smo grupa nas okupila i otešli smo u Sloveniju da tamo završi. Blog je po svojoj definiciji jedna nezavisna situacija u kojoj onaj koji piše, koji radi, piše, vodi blog, sam određuje pravila igre i sam igra po tim pravilima igre. Ja kad sam krenuo sa tim svojim blogom, odlučio sam da kroz svoje priče pokušam ljudima koje zanima otprilike ono što i mene zanima, da ostavim nekog traga iza sebe i da oni koji budu odlučili ići u vinske podrume, ulaziti u dubinu tih vlažnih prostora, da jednostavno znaju gdje idu. I moje priče su otprilike bile usmjerene, kao što sam kasnije pisao i svoje putopise iz Afrike, na način da ostane neki trag i postanu putokaz onima koji budu išli iza mene obilazeći vinarije. Odlučio sam pisati te tekstove kad sam vidio kojim tempom se to punilo, koliko sam ja uspio pokriti područja, odlučio sam onda to ukoričavati. Pokrenuo sam praktički projekt da ukoričim cijelu regiju i da sva vinogorja dobiju svoja knjiška izdanja koja će biti na neki način vodič za vinske regije u Hrvatskoj i u okolnim zemljama. A usput i informacija, što ja kažem, dokument vremena, tko je danas tko u vinskoj sceni regije. Pa krenili smo, pa kako bi rekao, nije slučajno, ali je ovo nekako nepredviđeno. Sve je to nekako išlo nekim svojim tokom, najprije smo imali nekakve mreže što se tiče Instagrama, pa Fejsa, ali u stvari mi smo cijeli taj naš nekakav put u vinskoj, u vinima, u hrani, prije nekih 5 godina smo to nekako krenili i sve se nekako lagano odvijalo, nekakvim laganim tempom i onda je nekako jednostavno došlo nekako vrijeme da odemo na nekakvi veći nivo. U međuvremenu se dogodilo to da smo dobili ponudu da pišemo za jedan portal, Hedonist magazin, i tu smo jedno vrijeme za taj portal pisali i surađivali smo s njima. Ali moram priznati da ovaj blog je velikom većinom došao na inicijativu vinara, znači naših prijatelja vinara, pa to moram naglasiti pogotovo Brkića i Poletija, to su naši baš onako super dobri prijatelji, i oni su nekako nas gurali u tu priču da mi napravimo svoj blog. Dugo se zaista bavim pisanjem, još kao klinac sam negdje ispoljavao taj talenat i tu nekakva potrebu da to nešto što o čemu razmišljam stavim na papir. Bavio sam se pisanjem poezije, kratkih priča, čak sam tu i neke nagradice dobijao. Završio srpski jezik književnost i nekako kad sam ušao u vinsku priču, zavolao vina, video da to neki ljudi rade, da pišu nešto o vinu, opisuju. To mi je kliknulo da uvežem prosto te dve stvari, da nekako spojim te, ja volim da kažem da spojim te svoje dve strasti i eto, pre 6 godina počeo sa blogom. Cijelu stvar sam započeo i postavio bez ikakvih pretenzija. Cijela stvar je otišla mnogo dalje nego što sam ja ikad sanjao da će da ode. To je bila ideja da pišem da nekim svojim prijateljima malo približim vino. Ja sam u početku počeo da radim paralelno i Facebook i Instagram, međutim nekako je ta komunikacija bila, tako da kažem, neposrednija i mnogo veći broj ljudi koje sam ja ciljao, zapravo neki ljudi mojih godina, tako da kažem, između 25 i 35, su u datom trenutku bili na Instagramu. I onda je cela ta priča počela upravo na taj način, kombinovao sam neka saznanja koja imam, jer se inače i time bavim. Ja sam diplomirani informatičar, ali sam završio u toj nekoj oblasti društvenih mreža. Definitivno i sada se pokazuje i dalje da je Instagram broj 1, jer je dobio
i određenu dozu ozbiljnosti, jer je sve više biznisa, koliko ja vidim, prisutno. Generalno, dosta ljudi želi da podeli nešto sa drugima, sa tom publikom. Ja svakako osluškujem i gledam druge platforme, ali deluje mi da je sada Instagram definitivno broj 1. Blog više nije ono vezan samo isključivo za pisanje i tako dalje. Dakle, video je isto tako. Praktično svako može da bude bloger koji prezentuje neku svoju priču ono, bez ikakvih problema. Nemamo, može da to pušta na Twitteru, na Facebooku, na Instagramu, na YouTubeu. Mislim, to je jedna slobodna forma da čovjek prezentuje neke svoje emocije, neko svoje svedočenje. Tako da nema razloga. Ne postoji pogrešna stvar. Dakle, svako to iz nekog svog ličnog ugla i svoje emocije to radi. Video format je sad definitivno najefikasniji i treba taj neki materijal koji se radi, prosto mora se gura kroz sve mreže, unakrsno. Što više mreže, jedna gura drugu, svaka mreža ima neku svoju publiku. Ja kao marketar generalno naginjem tamo gde je pažnja ljudi. I moje razmišljanje je da prosto Instagram je bio mesto gde smo najlakše mogli da se probijemo i gde je nekako naša ljudi ili profil koji mi gađamo, što je negdje između 20, 35, 40 godina, da kažem, gde bismo možda najviše mogli da amplifikujemo našu poruku, a s druge strane još važnije da se povežemo s ljudima, jer smo kroz snimanje epizoda i druženje i neke žurke što smo organizovali provalili glavni što svina, to je vino je mnogo bolje ako se otvori sa pravim ljudima, a na Instagramu smo najlakše pronalazili dobre ljude za tako nešto, između ostalog tako sam upoznao i tebe. Ima svakakvih priča, ja mislim da je u početku najinteresantnija bila kada smo, ja sam izašao sa mojom devojkom negde, još davno bilo na piće, i prva poruka koju je Dnevnik vina ikada dobio od nepoznate osobe, prvenstveno je bila, ljudi pravim sarmu, dolazi mi neka devojka koje vino preporučujete da kupim, stvarno mi je bitno da to uspe i ja sam ono u tom trenutku zvao Kosti, pošto obojica vidimo poruke, obojica imamo pristup profilu i mi smo bili to je nekako bilo od samog starta ideja da tako jeli uđemo u tu vrstu komunikacije i da ljudima sve te neke kompleksne informacije koje smo složene, ajde, koje možda čovjek dobio vino, tanini, ozbiljnost, godine, sve to predstavimo na neki jednostavan način, a naša ekipa generalno pije vina, tako da su oni od samog starta bili tu na tim nekim druženjima, ali ono gde smo mi merili, da kažem, neku našu sreću i uspeh je bio da drugi ljudi prosto pozovu, pitaju, predlože nam vino, mi njima predložimo vino i kako se ta priča, kako je išla dalje, sve naš inbox puni. Glavna stvar na našem Instagramu je u stvari inbox. Cijela ta priča oko pisanja vinskog je meni pala na pamet posle one aplikacije Vi vino, gde je u stvari glavna fora, gde da ti praktično napišeš nekakvu recenziju vina koje si pio i da nekako to bude što autentičnije, što tačnije, što preciznije. Malo po malo ja sam kroz tu aplikaciju prosto razvio neki afinitet prema tim stvarima. Druga važna stvar je što sam ja 5 ili 6 godina radio u wine baru Grape, koji je u vlasništvu Vinestyle časopisa, koji je u principu, znaš i sam, jedan od najpoznatijih vinskih medija na prostoru bivše Jugoslavije. I prosto uticaj njihov, jer sam prosto svaki dan bio u toj priči sa tim ljudima, video sam na koji način funkcionišu te stvari i to je na neki način uticalo na mene. I malo po malo ja sam krenuo nešto da piskaram, malo nešto da pokazujem ljudima i njima se to svidelo. I onda sam ja jedan dan rekao, pa što da ne počnem da pišem neki blog. Okrenem se oko sebe i sve što vidim su 3 štopcigera, to se rutku u šanku i rekao to će biti štopciga.rs. Nastavit ćemo dalje priču, da malo vidimo iz ovog današnjeg Google, Nenade, kako tebi izgleda pregled scene regionalno gledajući što se tiče
autora koji pišu o vinu, blogova, ne mislim na ove velike portale, sajtove, medije, nego baš onako autore. Jel bi izdvojio nešto? Ili ti nešto nedostaje? Ne, vidi, ja bi ti više imao šta za reći na ovo prethodno pitanje, obzirom da naprosto sad, što se trenutne neke scene tiče, osobito ove neke regionalne, ono, sporadično pratim. Naprosto to je tako, ne znam, mogu bi reći da ono nemam naprosto dovoljno vremena za sve, ali šta ja znam ovoga, nisam sad tu našao neku možda i potrebu, poremeno nešto mi neko pošalje pa ja to pogledam. Ono, znao sam se prije ovoga i uzrujat oko nečega, jel? Sad se nadam da sam nekako mudriji. Kako, na šta misliš? Iz moje perspektive, i ovo je formalno baš naobrazbe dobar primjer ovoga, naravno ona je dobra, jer ona je poželjna, treba neki certifikat. Nije bilo ovdje to da bi mi se ti ja prije nego što sam ja, kad sam ja zapravo počinjao, jel? I sad šta? Znači, više draže mi kad mi naleti neko ko je, ajmo reći, neopterećen, zapravo ono, ne zna, ali zna reći šta mu se sviđa i zašto na svoj način. Negoli ima dosta ljudi kod kojih su onako, ajmo reći, opterećeni s tim da se moraju kvalificirati, legitimirati sa tim svojim znanjem. I onda ti je to ovoga, često meni, znaš ono, malo znanja je opasna stvar. Jel? Ti budu često ovoga naporni i irritantni, a da ne kažem bezobrazni. Ali, mislim, ima i ok, naravno, mislim, sve to je vrlo individualno. Uglavnom, draži su mi ovi koji zapravo, ono... Iskreni neznalici. Pa iskreni neznalici, ja volim kad sam držao isto tako onakve, radio sam i te, vodio sam svoje zapravo edukaciju, reći školicu. Baš ono, školicu po nekom programu koji je stvarno ovoga i zahtjevan u jednom drugom smislu, znači dava rezultate. Jel? Uvijek sam volio na početku reći da je puno važnije osjećati nego znati. Znači, znanje, znaš, ono, učiš cijeli život i umreš kao neznalica, jel? Ali u tom procesu ipak puno toga spoznaš. A to je jako teško ako ti nisi otvoren, znači, ajmo reći, poznajno, jel? U smislu ako nisi ovoga, senzibiliziran za da osjetiš vino. To je po meni to jako važno. Ja mislim da je to zapravo presudno. A šta je vino po tebi? Kako ti doživljavaš? A to, da, sad ne znam, no, zvuči mi ovoga, sad se očekuje neka duboka filozofija, ja sad tu znam mnoga ovoga tumačenja. Jednostavno. Mislim, znaš tehničku definiciju koju možeš izgooglati svugdje, nekim je vino začin hrani, recimo da je iz moje perspektive začin života. Ili čak možda je jedna od definicija života. Jedna od pojavnosti. Tu se slažem, to bih i ja rekao da vino otprilike prati život i da je stvari element, sastavni element života. Pa ima jedna izreka kao you, ne znam, give me your tasting note ili ne znam, describe me your wine and I will tell you who you are. Mislim. Da se neko ne uplaši, sad više nikada ne opiše vino. Pa ne, nedavno sam bio, evo sad ovaj vikend, bila je žena koja je bila na nekoj degustaciji, baš sam prvi put bio kod Ivice Matoševića, nevjerojatno ovoga, i žena je probala jedno vino koje možda Ivica ne bi ni otvorio random posjetitelju, nego eto se našla u društvu. I pa šta znam, ona je dala nekakve objekcije koje su bile onako prostodušne i iskrene, koje su meni bile fenomenalne i puno korisnije, negoli što sam mogao čuti od obrazovanog degustatora, znači poznavatelja, jer znam šta će on već reći. Može reći A, B ili C. A ovako neke stvari te iznenade i otkriju ti još jednu perspektivu i zapravo te malo ovoga u zemlje. Da, dobro, to postoji. Neophodan je tehnički opis vina, on je prosto, to je jedna standardizacija koja je neophodna za tržišnu komunikaciju i profesionalnu, ali opet, s druge strane, ta individualna konzumentska reakcija na vino je više nego dragocena, baš kao što si ti rekao, jer može otvoriti jedan potpuno novi ugao gledanja
na jednu istu stvar koju smo mi disecirali, rastavili na aromatske i ostale komponente. Tako da, to treba da ohrabri zapravo ljude da, da gaje svoj lični stav i svoj lični, da se ne boje uopšte da, da budu iskreni, da ne misle da lupetaju. To ja često govorim ljudima koji nešto bi kao hteli da kažu, pa se stide, boje, ali to je jako dragoceno zapravo kad, kad možeš tako nešto čuti. Znači, još jedna stvar koja je onako teška na početku kad bloger započne blog, to upravo jeste taj princip, jer kad ti kreneš u, u početku da pišeš, ljudi te i ne poznaju i onda kažu kao, ma daj, on popio je ono 30 boca vina i došao on meni da, da, da pametuje i da priča, on, da kaže on meni kakva vina ja pravim. To, to nekad se čuje, i od, od nekih vinara taj takav komentar. Pa dobro, da, to, to su te reakcije okoline o kojima stvari uopšte ne treba brinuti, treba ići upravo terati to. Istrajati, znači to, toga će uvek biti u, u početku, međutim ako čovjek nešto radi kako treba, stvari dođu na svoje mesto. Jeste, ali zapravo deluje da, neki, ponekad deluje da vinari, to je posebno ranije bilo, sam ja primetio pre više godina, kad je bilo nekih blogera koji su, koji više ne postoje, nestali su, ali umeli su da imaju jako kritički stav prema vinu, odu, kupe vino poznatog proizvođača i onda kaže, platio sam, ne znam, 15 eura, a ovo ne vredi ni 5, i onda krenu, mislim, neko obrazloži, neko nema argumente, ali ok, svako ko je platio, pravo kaže svoje mišljenje na svojoj stranici, to je u redu. Ali to nije bilo dobro primljeno od strane proizvođača i generalno nisam siguran koliko bi oni voleli da vide jednu utemeljenu i argumentovanu kritiku svojih vina, mada po meni lično to je, to je dobro, ako ti zaista neko stručno iskritikuje vino, to će te i pokazati gde si pogrešio, pa će sledeći put biti... Znači, ja razumem tu komercijalnu stvar, ono, komercijalni način razmišljanja, i oni bi voleli da vide takvu kritiku, samo bi voleli da je pozitivna. Ili samo oni da je vide, da ne vide drugi. Evo, nećemo pominjati imena, ali baš pre nekoliko godina sam prisustvovao u jednom razgovoru, bilo je 3-4 vinara. I pričaju o jednom blogu, websajtu, i onda kažu kao, eto, kao, znaš, ono, tražili su mi reklamu za taj blog, pa kao nešto razmišljam da prihvatim. Kaže, pa kao, ovaj drugi vinar odgovara, kaže, ma to mi najbolje, kaže, ja za 50 evra mogu da budem urednik bilo kog bloga u Srbiji. I ja sam bio tad srećan i to mi isto još potvrdilo da, da Vinopedija nikad neće imati reklame i plaćene tekstove i to, tako da. Mislim da je to isto jako bitno za bloger i za nekoga ko hoće da se pozicionira kao objektivan, da isto odoli svim tim izazovima. Što je nekad dosta teško. Stvarno, ja sam bio u situaciji i onda sam shvatio, pa ne želim biti prodajni katalog, jel? Čak i ako ti recimo loviš, znači u nekom trenutku kad naš ono želim 1000 prvih dojmova, milijun klikova, tipa ovo ono, nekom drugom kad to dosegneš, nekako shvatiš zapravo da nisu to ciljevi, jel? U suštini ti bi trebao sad raditi, znači ja bi sad trebao svaku sliku, fotografiju tipa hashtagirat, označiti svaki post. Dakle, namjerno ne radim ništa od toga što znam da bi trebao raditi. Jel? Zapravo ono, ako ti je cilj biti prodajni katalog, ne znam, ili oglasna ploča da samo ono copy pasteš press release-ove, to nema smisla, mislim, to želim, ne znam, mene to ne bi zanimalo. Samim tim tako nešto ne želim ni producirati, šta, samo zato da bi skupio klikove, jel? Da. I temeljem koje bi onda ja sad, mislim, ali interesantno je bilo, znači kako sam počeo raditi vlog, znači ti si mogao naći, ne znam, danas možda imaš 3 moje fotografije, jel? Ali tebe ipak, znači publika, znači i vinari, i konzumenti, i koji ljudi kod vas na festival, tebe prepoznaju, to je nevjerojatno. Znači ono, imao sam jednu možda fotografiju tipa od stotine, znači dan danas ja ne znam ako ima 3, 4, 5 mojih fotografija, baš ono, a ni na jednom ne tiče da sam ja, ali ono, u svakom slučaju,
ne, ono, nepogrešivo, aha, ono, to je taj i sad ti budi pametan. Mislim, ovo nekako pravilo, može, jel, pošalji mi vino, što mi se svidi, pisat ću, kao da sam ga ja kupio, ako mi se ne svidi, samo ćeš ti dobiti informaciju. I to mi se činilo nekako pošteno, jel. Ovoga, tako da sam u principu u jednom trenutku stvarno morao destimulirati ljude, jer nisam mogao probati tu količinu koja mi je znači stizdala. A imao sam situaciju da ti negativna kritika, to sam malo prije spomenuo, znači negativna kritika čak i da ljudima dobra. Znači negativna kritika je bila nekim možda manjim vinarima jedini način da zapravo pokažu eto tu smo, nešto radimo. Kad smo kod kritičkog pisanja o vinu, ti si jedno vreme, evo navešću vam primjer iz iskustva ovde u Srbiji, za jedan portal, ne jedan nego Vino.rs, si objavljivo svoje ove recenzije vina i jedno vino, sećam se, da, vinski sudija, sećam se jednog vina iz Srbije, to je bilo vino belo iz 2014. godine i otprilike bio si po meni čak vrlo blag, ali to je vino zaista bilo onako dosta tanko i neubedljivo i ti si nešto otprilike tako i napisao. Je li to Sonata bila? Jel smijemo reći? Jeste, ne moramo to, okej, nebitno. Ali svakako, posle tvog teksta, dosta se diglo prašine, ko je sad ovaj nama ovde da piše, da kritikuje vina. To što je bio zori jako dobar pokazatelj da ovde dobar deo publike nije spreman da čuje kritiku na neki način. Ili se boji, pa onda svi u glas, ajmo da ugušimo svakoga ko nešto hoće da kaže kritički. Ne znam, to je meni delovalo malo onako obeshrabrujuće. Danas čini mi se da bi to mnogo lakše prošlo, jer nekako se ljudi otvorili i prošlo se, što se kaže, oni dečije bolesti su se preležale u ovoj vinskoj novoj renesanci, ali opet nema toga. Zašto nema toga? Kao nema negativne kritike puno, pa tu i tamo ja opalim nešto po nekome, ali mislim, male su šanse da ću ja sad ići svjesno kupiti vino, pa samo zato da ga popljujem. Okej, ti ne kupuješ vino ciljeno da ga sasečeš, nego eto. Znaš šta, dogodilo se da iz zafrkancije ti ja kupim neko vino pa da ga sasečem, ali jedan i drugi razlog zašto bi ja negativno pisao je tipa da su svi drugi pohvalili neko vino, i sve vidim da tu nešto nije u redu. Znaš, ja kažem, gle, ovo je smeće. Znači, i obrazložim zašto je to tako. Ali to onda mora biti stvarno smeće. Ja imam zapravo najveći problem sa vinima koja su, imaš tu, znači, te sive zone koliko hoćeš. Znači, imam masu vina koja su dobra, koja su okej, ali nisu, znači, ne da mi se, nemam šta pisati o njima. Ne stimulira me da nešto napišem, nisu bitna, nisu značajna, zbog ničega. Okej, pa dobro, ti radiš to iz uživanja, to je okej. Dobro, reci mi ti, šta ti misliš, ti dosta pišeš o svemu, okej, umeš da neki put provučeš neku kritiku, vrlo lepo upakovano. Ali ja se trudim da moja kritika bude, znači ono, meni su par ljudi mi je rekao, kaže tvoje kritike čitam između redova, ono kao više ono što nije napisano se prepozna. Ali nekako i meni tu, znaš, ja stvarno nešto što mi se jako dopada, ja o tome pričam, znači ja o tome pišem. Meni se dešavalo, pošto mene i kad zovu vinarije na neka dešavanja ili da kad imaju neke premijere vina, sad su već naučili, tako da niko ne očekuje po defaultu da ja čim odem u neku vinariju da ću sad sutra da objavim tekst o njima. Znači, meni se dešava da ja odem u neku vinariju i da posle toga ništa ne napišem. To je već napredak. I to je napredak i mislim da je okej. Ja nikad nisam imao neku negativnu komentar od strane vinara ili bilo od koga zbog toga, što je meni pošteno, jer otprilike ja uređujem Vinopediju, tako da ja ono što se meni dopada i u što verujem, ja ću o tome pisati nekad i vrlo pohvalno, i onako navijački, što bi rekli, ali opet je to moje neko mišljenje. Ali, na primjer, ja sam imao više negativnih i tu, znači, ja kad nešto prokomentarišem negativno, pošto sam ja inače onako prilično, ono, odmeren i trudim se da budem onako vrlo pristojan i kulturan i da odmereno pristupim svemu. Međutim, nekad kad odreagujem, to znači da je stvarno preterao ono sve. Tako da, ja kad pogledam kod mene na Vinopediji tekstove koji su bili prilično oštri,
To je prvo bilo ono otkazivanje Mediterane, ako se sećaš, ono u metru. Sećam se. Festivala i to bukvalno... 5 dana pred festival, da. Da, znači tu je bilo, tu sam, tu sam dobijao pretnje advokatima da ću to vršiti na sudu i svašta. Međutim, od toga na kraju ništa nije bilo. Ovaj, onda sam kritikovao sam, na primjer, onaj na početak kad su Šumadinci tek krenuli, pa su onda krenuli sa kampanjom Srpska Toskana i taj fazon. Znači tu sam isto, jer sam od početka mislio da je to pogrešan pristup. Ovaj, da. Tako da sam tu isto imao jedan tekst koji je bio oštro oko toga. Tako da više sam trudio se nekako da usmerim i da skrenem pažnju na, na neke stvari oko nas koje, koje su isto bitne za vinsku scenu, a ni, bio sam ubeđen da, da, da se ne rade na pravi način. Da, a, dobro. E, inače, da inače sam, imam tekst i o Nenadovom tekstu o tom Sauvignonu. A, to ne znam, e. Tako da, eto, tu sam razložio sam njegovu kritiku i da sam hteo da pokažem da u stvari vino i nije toliko loše, kako su ga ljudi shvatili kad su pročitali njegovu kritiku. Pa da, dobro, sad došao neki tip iz Zagreba i sad tu nije se baš pohvalno izrazio i sad to ljudi reaguju onako na prvu. E sad da, to reagovanje na prvu, kad smo kod reagovanje na... Ne bi bilo bitno jesi ti iz Zagreba, ne znam otkud, znači ono, kod ostalih vina koja sam pohvalio prije toga, Masu, znači to onda, onda to nije bilo super, bitno, da. Onda je sve ok, znači sad slučajno jedno, nije to jedino možda iz Srbije koje sam, od kojih sam bio rezerviran. U krajnjoj liniji, nije Vino RS moralo to objaviti? Meni naravno, pa dobro, ja mislim da je njima kao mediju to vidite kako išlo u prilog zato što se digla buka, oni su bili čitani zbog toga, nebitno. Ali očito zato što ta vinarija ima neke, neke ovoga, znaš, ono, ingerencije i utjecaja i tako dalje. I ne kažem da je to loša vinarija. Znači, to tipa na jednom trenutku nisam rekao. Samo smatram tipa ono, to vino nije bilo, bilo jako vješto napravljeno, bilo mi je, znaš, ono, to super primjer da izložim nekome ko kuži, gledaj, ovo tu je ono svaka čast enolozima, ali to je enološko vino, ja cijenim nutrijent, ja cijenim namirnicu, naravno koja mora biti onda izvedena, jel, i tako dalje. Ali to mi je baš bio primjer da ono da nešto tako ovako prezentira. Ono što je dobro, to je da, da je to jako, jako jedna dinamična scena, posebno u Srbiji i u Hrvatskoj. Međutim, ono što mi zaista smeta je što čini mi se da ne postoji neko, neko dublje uključivanje u možda i probleme vinskog sveta, u neku analizu. Čini mi se da niko ne pokušava, možda je to najtačnije, da niko ne pokušava da nešto, odnosno niko, većina ne pokušava da popravi stvari, da ukaže na neke probleme, da, da se na kraju krajeva suprotstave mišljenja. Nedostaje mi taj polemički ton. Veliki problem je generalno što mislim da nam većina tih blogova ne donosi bog zna šta novo. Sve se svodi na neko prenošenje vesti, ono već viđeno, slaganje vina i hrane, nagrade, šta sam pio, šta sam jeo. Kažem, neki literarni pozeraj u skladu sa, sa ovom epohom, čini mi se. Ja sam imao nekoliko vrlo neprijatnih iskustava, od toga da, da mi, mislim, odnosno ne od toga, nego do toga da mi se preti batinama. Da, mislim, čak, čak i to mi je cool, kako ti kažem. I to je u redu dok, dok, dok ostane na tome, na rečima. Ovo, da. Bilo je tu, ne znam, da te neko drži sat vremena na telefonu, da ti objašnjava šta je trebalo da ti osjetiš u tom vinu, a nisi osjetio,
ili da te obriše s Facebooka, ili da ti kaže nemoj više nikada pišeš o našem vinu. Ja se stvarno ne obazirem na to, neprijatno je u tom trenutku, neprijatno je par sati posle toga, možda je neprijatno kad se sretneš tim nekim na festivalu nekom, ali želim da mislim da me to nije ukočilo. E sad, trudim se da to bude rečeno na jedan pristojan način i moguće da si u potpuno pravu da fali malo oštrijeg tu tona, naravno i dalje u okviru pristojnosti, i mislim da će se to na mom blogu desiti u budućnosti, jer ja zaista nemam nikakvih razloga da nekog štedim, niti da nekog namerno nešto vređam ili kritikujem, tako da inspirisan sam da to poštim. Važno je napomenuti da su svi tekstovi koji se objavljuju uglavnom slični jedni drugima. A zašto je to tako, ne znam, tu ima, pričat ću krajnje otvoreno. Da. Problem je što su mnogi od, odnosno ogromna većina tekstova koji se objavljuje su plaćeni. Nezavisni blogeri su toliko mali, sitni, nevidljivi, neprimetni, oni svega imaju u najboljem slučaju par stotina pratioca i ta njihova reč se zapravo i ne čuje. I taj mali krug ljudi koji prepričava i prati to, razgovara o tome, njihov uticaj zapravo, odnosno uticaj tog bloga i tekstova koji se objavljuju na taj način je, nažalost, minoran. Volio bih da postoji mnogo, mnogo više ljudi koji se kritički odnose prema vinarstvu i uopšte svim pojavama i sferama koje se direktno tiču vinarstva, vinogradarstva. Od ministarstva poljoprivrede, njihove politike, pa do zadnjeg potrošača i odnosa običnog čoveka prema boci vina. Osnova svega je biti otvoren, jer, kažem, ako se kompletni tekstovi i sve što možeš da pročitaš i vidiš na internetu i u ostalim i u drugim sredstvima informisanja, ako postoje tekstovi koji nisu plaćeni, to će da se vidi. I ta vrsta kritike mora da postoji, jer bez ravnoteže nema ništa. Ja nigde nisam pročitao, evo pokušavam da se setim, ali mislim da nikada nisam pročitao jednu ozbiljnu kritiku vina gde se bilo kog vina. Voleo bih da mi neko kaže za moje vine šta mu ne valja. Ali da to bude argumentovano, dokumentovano sa jedne instance respektabilne, to bi bilo jako, jako lepo da počne da se dešava. Mislim da što se tiče ovo, mislim, mi blogeri to radimo na neki svoj način, postoje i ti neki koji su mnogo pristupačni od nas, znači imaju prave formirane već ozbiljan vinski medij, 90% njih je u sukobu interesa i to je nešto što je, po mom mišljenju, pogubno pre svega za srpsko vinarstvo. Dakle, kritička misao mora da bude vrlo jasna, vrlo izražena iz jednog prostog razloga da bi srpsko vinarstvo išlo napred. Da bi svi mi napredovali, naravno, i sve svetske ozbiljne vinske regije poput Kalifornije i tako dalje su sve svoje ozbiljne pomake napred napravile kad su se u ceo njihov biznis uključili i novinari, odnosno blogeri sada, koji su nezavisni i koji jasno i glasno pišu o svemu što vide i što probaju. Trebali bi da po ugledu na neke svetske trendove imamo s vremena na vreme i možda neku kritiku koja nije apsolutno pozitivna, može slobodno da bude nekad i malo oštrija, jer verujem da će na taj način da se desi neke dobre stvari, da ako to gledamo iz pozitivnog ugla, naravno. Mislim da fali. Kod Vinopije se oni u startu na prvoj strani napisao kako će da radi ono, pa je dobro, posle update-ova, posle 3 godine, posle 11 godina kako se menja, ali ono rekao, ja kupujem vina u toj cenovnoj kategoriji, ja nemam nikakve veze sa vinom i ono ocenjem, pišem i to je to. Sad ne znam kako rade ovi dole naši, da li kupuju vina, da li dobijaju vina, da li daju proizvođači, uvoznici, pa onda
i kad dobiju to vino, onda ne smiju da napišu neki loš komentar ako vino nije kako treba. Tako da... E pa tu smo u stvari htjeli malo da produbimo. Kritički osvrt. Čini se da toga nedostaje i šta bi mogao na tu temu da kažeš? Mislim, treba da ima neke malo i kritike. Šta tebi smeta? Tu može da bude problem, znači neko da kaže kako može on meni da priča da moje vino ne valja, ja sam vinar po struci, a on je konzument ili... Konzument treba da pije to vino, ne vinar. Da, ali znaš, ali ne može, on će da kaže kako je on argument ima samo kao konzument, ne može on meni da kaže tehnički neke stvari. Fali kritika dole u Srbiji, mislim, što od blogera, što od ovih isto vinskih magazina, časopisa, zato što i oni isto, ja nikad nisam vidio da su neko napisali nešto loše, znaš, a ovamo imaš u komunikaciji sa njima, čujem da to nije bilo kako treba, onda kad pitam zašto nisi napisao, pa znaš. Da, a reci mi kako je na zapadu, je li ima tu te vrste kritike u nekim ozbiljnim medijima? Pa nema isto. Ovde što se tiče Švajcarske nema, imaš isto par nekih blogera i par nekih novinara, kolumnista koji pišu za neki, za ono dnevne novine ili nedeljne novine koje u principu odrade tasting nekog vina i onda ga nahvale i to je to. U Engleskoj ima par nekih koji znaju da budu oštri sa komentarima vezano za vina, ali u principu nema ih mnogo, zato što mnogi ti blogeri dosta i zavise od koji naplaćuju, gde se reklamiraju neke određene vinarije i sve to, tako da znaš, neće ljudi da se zameraju, što ih ja razumijem u potpunosti jer od toga žive, tako da znaš, zašto bi ti seko granu na kojoj sediš. Ali ako hoćeš nekako da budeš objektivan, trebalo bi da nekad iskritikuješ neko vino. A ovo kad sam te rekao, nema blogova, zato što je situacija takva da je većina tih bivših blogova koji prerasla u portale, koji marketinški moraju funkcionirati, odnosno moraju sebi privređivati određena sredstva i u vrlo velikoj mjeri su podređeni ugovorima ili dogovorima sa svojim sponzorima, od kojih je 95% su vinari. I to je odgovor na sve. Ali u suštini, a zašto bi se i pljuvalo? Mislim, najlakše je popljuvati nešto. Ja mislim da iza svakog vina, pa i najlošijeg, moramo znati puno segmenata koji se dogodilo. Možda je godina bila katastrofalna, možda je tuča uništila rod. Možda je čet, možda je ovo, možda je ono. Mislim, ako popljuvam, što je recimo po ovoj nekoj, po ovim nekim hejterskim standardima koji su sada na tim portalima gotovo po pravilo, jer sve se mora pljuvati i u svemu se vidi zlo i naopako, onda bi ja vrlo lako došao u situaciju da se bez ikakve odgovornosti da prostiš, ne znam koji bi riječ, koji bi sada izraz upotrijebio da bude pristojan, prolio bi nešto na glavu čovjeku koji je ipak godinu dana se borio. Ponekad su nekakvi članci, to se vidi, plaćeni članci. I to je ono što je po meni najveći problem, jer ti iz tog plaćenog članka točno vidiš u kojem smjeru to ide. Znači, tako da mislim da to kod nas definitivno u cijelom ovoj našem regiji fali, samo je pitanje ko je educiran da bi to mogao raditi na takav način. Mi isto volimo pisati afirmativno, realno za svakog vinara, to je jedan mukotrpan trud i rad. I sad da meni se neko vino možda ne sviđa, ja rađe neću ništa napisati ako mi se to ne sviđa, nego da sad čovjeka nekako na nekakav način degradiraš, a znaš da je on tu uložio puno muka, puno rada i puno truda, tako da evo, to je ono nešto što bolje prešutit nekad ponešto čini. Kad smo kod toga, prvi utisak, reagovanje na prvu i tako dalje, a danas preovlađuje ta vrsta komunikacija, to su postovi na Facebooku, na Instagramu i drugim društvenim mrežama, nešto što se pojavi, izazove neke reakcije, sutradan praktično ga više i nema. Blog je zapravo nešto potpuno drugačija stvar, reakcije možda i ne moraju biti u početku
burne, niti brojne, ali to ostavlja neki trag i ostaje u pretezi na kraju krajeva, kad god neko nešto traži, ide na Google i svi tragovi koji su ostavljeni, na kraju će da dođu na video, tako, sve zavisnosti koliko je ko aktivan. Tako da u tom kontekstu, čemu bi ti dao danas, Nenade, prednost što se tiče komunikacije vina? Većina vinara čini mi se da preferira društvene mreže, gledam i po tome što većina njihovih web sajtova prosto nema blog. Retko ko piše nešto, mada bi im to dosta koristilo u smislu pozicioniranja na pretragama, ali to se ne dešava. Šta ti misliš? U šta je vrednije uložiti pažnju i trud? Neki od meni najzanimljivijih vinara nemaju čak ni ono, tu ajmo reći, ličnu kartu, znači na web, znači tipa sajt. Pa dobro. To. Mislim, sajt danas, ono, ako napraviš sajt koji je kao spomenik, znaš, ono, mislim, to šta, to kao da ga ni nemaš, jel? Znači, moraš tamo neki sadržaj ovoga. No, međutim, evo, ja već razmišljam intenzivno o TikToku. Sljedeći, to je to. Znači, ovoga, ali samo ovoga, što degutantnije, to zabavnije. Znači, to je to. Ovoga, intenzivno moramo smisliti novu TikTok strategiju, jer to je budućnost, zapravo to je sadašnjost. Ko zna kakvu nam veselu TikTok budućnost to tek donosi. Ovoga, ali mislim, je, to je smiješno, znači, meni je to smiješno ono, inzistirati sad i pratiti nešto. Znači, to su sve alati koji tebi koriste jer želiš nešto reći. Znači, ako ja želim napisati knjigu, ja ću napisati knjigu i sad će neko reći šta, mislim, možda ću ja staviti na Amazon i Kindle, možda neću, možda ću imati samo hard copy i možda ću imati meke korice. Ali ja volim se to ponašati kao možda i vinari, mislim, ono, kao čovjek od marketinga, jel, kao čovjek od struke. Ponavljam, znam što bi trebalo sve raditi i tako dalje, ali naprosto ne zanima me. Znači, ja smatram vinarstvo jednom od zadnjih tih ljudskih djelatnosti gdje zapravo ti možeš raditi proizvod, znači biti proizvodno orijentiran. Smatraš da je to što radiš točno tako kako treba biti, jel? Za razliku od ovog vina koje sam bio iskritizirao, koje je podilazilo diktatu tržišta i koje je napravljeno da se svidi. Znači, ono što ja tražim i što valoriziram je autentičnost. Znači, nešto što ne može neko drugi napraviti da ima sve novce na ovom svijetu. O tome se radi. I to treba prepoznati jer mislim da publika to ne prepozna. Pomenuli smo diktat tržišta i pitanje je bilo kako možda malo uticati na čitaoce da počinju da razlikuju nešto što je napravljeno po ukusu najšireg tržišta, što se dobro prodaje trenutno, od onoga što je možda za malo veće entuzijaste vinske, a to su autentična vina koja zaista su jedinstvena po tome kako ih je autor uradio. Ja neko znam. Izvini, ti to negde u priči i u svojim tekstovima i tako dalje ističeš, ali možda treba to malo provokativnije ispričati da neki prosječan konzument kaže aj baš da vidim šta je taj mali vinar koji je, ne znam, to uradio toliko posao, aj da probam. Mislim, možda toga fali. Pa možda taj neki, da, ovoga, call to action bi to rekli, ovoga. Call to action. Ali vidi, ja ti iskreno, znači, ne sramim se da reći da ne znam odgovor na to pitanje, još ga do sad nisam ustanovio kako to ostvariti. Znači, to ne znači da netko ima isti okus kao ja, jel? Znači, nego to znači da netko ne. To prepoznaje mislim, pravu stvar od nečega što je rađeno, nečega što podilazi diktatu tržišta, mislim. Što nema biti tužno loše. I unutar toga ima razlika, znači jako je tu. Nije to baš crno-bijelo, jel? Tako da, ja mislim, evo, najiskrenije je ovo što sam rekao, tipa osjećati, a ne znati. Jer puno toga kad ti saznaš ovoga, zapravo usvojiš neke obrasce i mislim da tu onda te uče, šta ja znam, kako vino treba biti, ono, učete, mnogi ljudi ono traže mane u vinu, jel? To mi isto recimo ovoga, mene sad ono zaprekavaju, ne znam, da volim quirky wines ili slične stvari, nije uopće stvar o tome, jel? Nego ne želim tražiti mane u vinu, znači, to s tim nek se bave ovoga analitičari, s tim nek se bavi šljefači, tragači mana po zavodima i tako dalje.
ovoga, ja se s tim ne mislim i nemam potrebe baviti, što ne znači da ne znam prepoznati apsolutno sve mane u vinu. Ali nije mi to pristup, jer s tim pristupom te automatski zapravo si jedan od ocjenjivača. Da. To nije, to me ne zanima. Tomo, ti ideš na ocjenjivanje vina? Pa da. Idem isključivo ovoga, ako ima pomisla da sam pitan. Ideš i ti, da. Ideš i ti, a pitao sam i Tomu, za Tomu znam da ide. Da. To je težak posao učinjenost. Ja skoro da i ne idem, ja zapravo ne vjerujem u ocjenjivanja i ko me pita kaže ne vjerujem u ocjenjivanja, ali ako mi je neko sad ono blizak ili drag, pa ona šta, znam, poželi baš tako imat malo mješovitu skupinu, znam ja da radite ocjenjivanja, ali velim, ne vjerujem u ocjene vina kao takve i to radim ili zbog toga što mi neko nagovorio ili iz financijskog interesa. Ali treba samo da naglasiti da kad pričamo o ocjenjivanju, znači to treba gledati iz perspektive vinarije, jer ipak, pogotovo na našem terenu, još uvek znaš, vinarije nemaju izgrađen svoj identitet, mlade su vinarije, tako da vrlo često ocjenjivanje bude jako bitan marketinški način da vinarija se probije na tržištu, da bude aktuelna, da se priča o njoj. Pa slažem se, ali svaki marketing košta, jel? Prema tome ako želiš da ja glumim tamo ovoga jednog od ocjenjivača, nema problema. Znači, koliko se honorira, ok, nema problema, ja ću igrati tu igru, ali to je onda marketing. Ja to isto nešto. Svako ko je na početku, treba mu mišljenje nekog autoriteta, čisto da bi on možda nije siguran u svoj put, a ima vinara koji su apsolutno sigurni u to što rade i potpuno ih ne zanimaju ocjenjivanja vina i to je isto legitimno, tako da svako ima pravo naravno da dobere svoj put. I imamo one treće koji vole to da iskoriste, da naprave, šalju vina na najveće takmičenja i onda iskoriste to da to pojačaju svoj lični marketing, što je opet sve legitimno, tako da sve je to deo ove igre. Kao što imaju i razne kupce, imaš kupce kojima ne znači ništa kad imaš ono ruski general nalepljen na boci, onako kolekciju nalepnica sa raznih takmičenja, ima kome je to bitno, ima kome to nije bitno, tako da... Pogledaj, ja sam uvao svoje stikere, tako da je bilo čak par boca ovoga na polici koje su imale preporuku za lijepljeno, čak tu negdje imam, ja mislim. Eto, imaju svoje stikere, čovjeka. Nalijepiš stiker ovoga i to je bilo nekakve veze, ali ono, nema tu zlato, platinum, bronca, drvena medalja, je ili nije. Jel? Ali znači to je ona best buy kategorija zapravo, koja se proda da. U principu i bez stikera. Da, pa dobro, kako sam ja primetio, kad se pojavi zaista dobro vino u svojoj klasi koje odskače, to se jako brzo pročuje, čak i bez ikakvog naročitog marketinga. Da, zanimljivo. Sad je situacija dosta i gušća na tržištu i mnogo je više vinarija, sad je to i malo teže, a ima i dosta zaista dobrih vina. Ali opet, s druge strane, gledajući tu komunikaciju, baš zato što je tržište sve zasićenije brojem vina koje se pojavljaju, možda ta online komunikacija je dobija više na značaju. Tako da, evo Tomo, šta ti misliš, da li vinarije treba da neguju formu bloga na svojim sajtovima, da pišu šta im se događa, neke njihove lične utiske, novosti, šta rade, ili možda to je uzaludan trud? Ti si čovjek koji, izvini, evo, ti si primjer koji vredno piše na svom sajtu, a također si vrlo aktivan na mrežama, znači pritom na mrežama često objavljuješ informacije koje ne sviđaš na sajtu, znači prosto komunikacija ti je vrlo intenzivna, tako da to je dobar primjer, meni se stalno pojavljuje tvoje objave, tako da to je znači, dobra potvrda da se isplati toga. Ja mislim da bi bilo dobro za vinarije da imaju svoj blog i da pišu i na blogu, ne samo na društvenim mrežama, prosto jer ja znam sam po samom sebi, znači nekad vidim neku objavu na Facebooku, ja posle 3 dana to nema šanse da nađem, znači sa svim algoritmima društvenih mreža, čak i kad znam kog datuma je postavljeno, to ne može posle da se iskopa, ostane negde zagubljeno u fiokama Facebooka ili drugih društvenih mreža. Međutim,
Mislim da bi to bilo jako dobro, jer kao što je rekao Nenad, to uvek posle možeš lako da pronađeš, ono, da iskopaš ponovo, da dopreš do tih informacija. A meni je najbolji primer da čitava priča koju smo pokrenuli sa Varinom u Župi dole. Znači, to je zaista lokalitet koji je jedinstven u Srbiji i ima nekoliko vinarija koje imaju vinograde, koje u svojoj komunikaciji apsolutno ga nisu koristile uopšte i znači, uopšte potrošačima nisu se ni trudili da objasne iz kakvih vinograda dolaze njihova vina i čitavu tu priču koju nosi sa sobom Varina. Ovaj, a to je recimo priča koja bi idealna bila za blog na bilo kojom sajtu od tih vinarija. A to je to, kao imaš Grand Cru i samo ti znaš da imaš Grand Cru i niko drugi. Upravo to, ali znaš, ja razumem i tu imaš jako veliki problem što vinarije koje imaju formirane sajtove nemaju ljude koji bi mogli da pišu za te blogove. Oni vrlo često za društvene mreže rešavaju problem što angažuju neku marketinšku agenciju ili neko im to radi, ovaj, ali nije lako ni neko ko se ne bavi vinima da odjednom sad počne da piše o blogove i da piše tekstove koji će imati kvalitet neki. Ovaj. Znači, jedno je kada odeš na degustaciju u restoranu pa pišeš o tome, a drugo je kada odeš u Župu na Varinu pa sad treba pišeš o Varinu. Ove, to ipak za sada nisam nailazio na kvalitetne tekstove koji su izlazili iz marketinških agencija i to se obično vi prepoznaje, ti tekstovi. Ove, tako da mislim da bi bilo dobro za vinarije, međutim realno imaju ograničenja što treba vremena za to, treba ljudi koji će to umeti da rade i to nije posao koji sad uradiš pa ponovo za tri mjeseca, nego znači to da bi imalo smisla mora da bude u kontinuitetu, tako da. A isto s komercijalne strane to nije nešto što ćeš videti porast u prodaji sljedećeg godine. Tako da to je nešto što mora da se gradi. A vredi li uložiti trud u to po tebi? Da li je to vredna investicija, vredna trud? Iz ugla vinarije. Po meni ima smisla. Ti prezentiraš, u svakom tom tekstu vinarija prezentira sebe i moći će lakše, mislim, zavisi sve i sa kim komunicira. Znaš, ima vinarija koje se samo oglašavaju na društvenim mrežama, nemaju ni website, nego postoje samo na profilima na društvenim mrežama, ali ja pretpostavljam da njihovi potrošači onda su svi tamo, znači da nemaju da prodaju uglavnom tim ljudima koji imaju profile na Instagramu. Ovaj, tako da se to pitanje kako vinarija percipira i gde koja je ciljna grupa. Po meni postoji još uvek, iako Srbija, mi stalno se hvalimo koliko, ja mislim da je polovina stanovništva Srbije ima Facebook profil, ili tako neka ogromna količina ljudi. Ovaj, ali po meni i dalje ima ljudi koji vole da pročitaju tekst, a ne da vide fotografiju sa nekoliko hashtagova. Pa jeste, da nije. Ovaj, mnogo su se ljudi navukli na skupljanje lajkova, u stvari, umjesto na kvalitetno... Znači, ja sam tipičan primer osobe koja, znači ono, protivno svim pravilima blogova i web sajtova funkcioniše. Znači, meni kad god upoznam nekoga i kogod je ona od nekih ovaj, tih stručaka za društvene mreže i za internet, kogod pogleda moj sajt, on mi uvek kaže ti treba pišeš kratke tekstove da budu, znaš, ono, kao nema niko vremena da čita dugačke tekste, a meni su svi tekstovi dugački i opširni i sad sam kao rat i mir, ono. Ovaj, međutim, to opet koga interesuje, on će to pročitati, znači ono. Ajde. Ja bih hteo da polako privedemo kraju, pa sad malo bi nešto da zaokružimo to sve i da eventualno, i pošto ste vi na neki način veterani ovaj blog scene i internet scene što se tiče vinskih sadržaja ovde u ovom regionu, ovaj, da možda ostavite neku poruku za kraj. Najvažnije je zapravo da vino nije lifestyle, odnosno ok, ako ti je lifestyle nekakav ono uvodi to, te stimulira da probaš vino.
ali vino je kultura, znači kultura stola. I ako vino postane dio kulture, bit ćemo vinska zemlja. A onda možemo pričati gdje je naše mjesto na karti svijeta. Trenutno jesmo na toj karti, ali nismo uopće među vinskim zemljama. Nažalost. Znači, čitav razvoj vinske scene se sve više zahuktava i ubrzava. Prosto jer smo sada mnogo dostupniji i mnogo dostupnije nam je da čujemo šta se dešava istovremeno i u regiji, šta se dešava i u ovim već afirmisanim vinskim zemljama, tako da i naši vinari čuju sve te odjeke što dolaze sa strane, a onda pokušavaju to sve da otkriju ovdje kod nas. Nije lako, naročito kad imaš zemlju gdje je bilo jedan taj period prekida vinarstva skoro, gdje su mnoge stvari bile pogrešno postavljene, sad sve ponovo to otkrivati, kao da otkrivaš rupu na saksi. Ali u svakom slučaju mislim da će to biti sve brže i brže. I bilo je, na primjer, meni je jako uvek bilo zanimljivo, pratio sam i vinsku scenu i u Evropi, kod nas su nekako uvek trendovi, ako primjećuješ, ranije su, na primjer, dešavalo se da neki trendovi, što je sad aktualno u zapadnoj Evropi, kod nas dođe posle 7-8 godina. Međutim, sada se to prilično ubrzalo, znači već kad je krenula trend sa penušavcima, tu nije trebalo 7 godina da se ta moda sa zapada da dođe do nas, pa da sad danas svaka vinarija pravi svoj penušavac. Ili evo i sad vidimo šta se dešava sa oranž vinima i sa materiranim vinima, tako da mislim da se taj period sve više smanjuje, a da u stvari, to je u stvari posljedica toga što mi ubrzavamo razvoj. A dobro, ako ja mogu da mi isto primetim, ipak živimo u vreme jednog brzog konzumerizma i jako brzog protoka informacija i onda to stvara pogrešnu percepciju kod ljudi da zaista sve može brzo da se uradi, a zapravo kod vina, kod kvalitetnog vinskog razvoja i kod ovo što Nenad potencira, to je da je vino kultura, što se ja isto slažem, može da krene iz nekog lifestyle, ali na kraju treba da u redu je da završi kao kultura, jer to ima tu dubinu. I pošto prosto je civilizacijska tekovina. Znači, ne treba da zavara to što danas svet funkcioniše kako funkcioniše i što su neke vrednosti isplivale koje možda nisu toliko kvalitetne. Kultura je možda kao pojam devalvirala i kao neka vrednost, ali svakako treba bude poruka i vinarima, a posebno ljudima koji isto nameravaju da se bave pisanjem o vinu i nekim svojim pogledima na vino, da je za kvalitetan vinski razvoj potrebno zapravo vreme i strpljenje. To nikako ne smemo da zaboravimo. Iako smo mi sad navikli da sve može da se dogodi za dan, dva, tri, pet. Ne znam da li imate komentar na to, možda neku poruku? Znači, ja bih voleo da ohrabim neke mlade ljude koji se snebivaju ili razmišljaju da li da pokrenu blog ili ne. Jeste lakše sa društvenim mrežama, međutim, ipak mislim da veći uticaj ostavljaju web sajtovi. Izvini, ako mogu da dodam, ako pokrenete blog, praktično imate materijal s čime ćete komunicirati i na društvenim mrežama, tako da jednim udarcem, dvem uvek. Upravo to. Znači, vrlo je bitno, danas nemamo dovoljno materijala koji je stvoren, znači to su uglavnom sve šeruje već nešto postojeće, znači vrlo je bitno da postoje ljudi koji stvaraju materijal i koji pišu, a ne samo da se nešto što već postoji, što je već negde objavljeno, da se to šeruje. To nema smisla. A inače, mislim da je jako važno zašto bi nešto radio. Ako ti ideš, ako sad želiš, znaš ono, netko rekao mi je marketinški stručnjak da moram pokrenuti blog, jer to je, ne znam, želim prodaju ili želim zaraditi ili, ne znam, živjeti ono od toga. Mislim da to neće, i sad to neće uspjeti, evo, barem ne u ovom našem okruženju. Neće uspjeti zato što ljudi prepoznaju da to nije, to nije to, da je to... Da. Nije real deal, nije iskreno. Da, točno to. Kad pišeš o vinu, tu je isto jako bitno da je iskreno, da ti ljudi veruju da u to što pišeš.
Pa što su mi rekli, kad je, ako je from your guts, prepoznaće se to odmah i reagovaće ljudi, nema greške. Treba biti samo hrabar i iskren. Dobro, ja vam se zahvaljujem na ovom razgovoru i nadam se da ćemo uskoro da se družimo uz neka vina. neke mlađe generacije blogera i... Još jest, čekamo neke mlađe generacije da im predamo štafete, pa neka oni idu dalje. Ovo, imam još šta da kažemo, naravno, ali eto, ohrabrujemo druge da se upuste u ove avanture. Mislim da će tek biti lepo u budućnosti. Da, apsolutno. Blog Rakije uglavnom smo pokrenuli nas dvojica, kolege i prijatelji Zoran Radoman i ja. Mi smo sociolozi, profesori i, da kažemo, veliki ljubitelji rakije, ali ne samo, da kažemo, ljubitelji rakije u onom smislu da volimo da pijemo rakiju, već eto, volimo malo i da se igramo i sa istorijom destilacije u Srbiji, volimo da otkrivamo greške prilikom pečenja rakije, volimo da razgovaramo o rakiji. Pokrenuli smo blog rakije uglavnom pred 5 godina i evo za ovih 5 godina, da kažem, blog rakije uglavnom izdadio razne zanimljive stvari, među ostalog Beogradski rakijski klub koji okuplja ljude koji imaju neka ista interesovanja ili isti pristup prema rakiji kao mi. Napisali smo knjigu Rakija, koja je jedna prva, da kažemo, istorijsko-sociološka monografija o jednom piću, koja nije samo tako neki prospekt svih mogućih destilerija u Srbiji, već jedan pristup koji otkriva i istoriju i uticaj društvene realnosti na menjanje ukusa, tradicije, načina proizvodnje rakije itd. Pre nego što smo mi krenuli, nije bilo nikakve zajednice koja se bavila srpskom rakijom. Znači, mi smo krenuli, ja i Zoran smo krenuli sa, ono, ajde prvo malo nešto da naučimo više nego što znamo o rakiji, ajmo da potražimo po internetu, ajmo da potražimo, ne znam, neke video materijale, i kad smo vidjeli da nema ničega, shvatili smo da moramo da budemo pioniri stvaranja rakijske scene u Srbiji, posebno kada je u pitanju internet, taj internet prostor. Blog Rakije uglavnom, ovo sad malo neskrbno, ali stvarno nikad nije pravio nikakve kompromise sa bilo čim. I onda zbog toga smo rešili, ajmo da pišemo iskreno, pa šta bude. Na početku su bili otpori. Malo je ljudi prepoznalo, da kažemo, na samom početku kvalitet i da kažemo, slojevitost od nekog pristupa rakiji. Među ostalog, ti si jedan od redkih ljudi koji je prepoznao i, da kažemo, dao nam neku šansu da se pojavimo na festivalu, da održimo neku radionicu, da porazgovaramo sa ljudima. Većina ljudi je bila, ko ste vi, šta ste vi, gde su vama diplome tehnologa, zato što je prostor rakije dosta konzervativan, mnogo konzervativniji nego vi. U vinskom svetu imate, da kažemo, ljude koji su, ajde da kažemo, možda ne visoči obrazovani, koliko liberalni obrazovani, imate nova zanimanja, imate, ne znam, nije pojam u marketingu. Rakija kao proizvod je dosta bila, da kažemo, ograničena tim nekim malo konzervativnim i tradicionalnim pristupom, zato što je ona neki proizvod koji se dosta vezivao za privatnost kroz svoju istoriju. U srpskom narodu posljednja stvar koja se prodavala je bila krava i rakija. Znači, prodavala se loša rakija, ono kad mora, ali baš prava rakija, ona koja nas zanima, je tako, pravi kvalitet, to se nije toliko iznosilo na tržište i bilo je uvijek vezano za istoriju porodice, čast porodice i jako bi se bilo teško probiti u smislu da ljudi steknu poverenje prema nama. Mi smo konzumenti. E sad, prvi put sa nama su se proizvođači rakije susreli sa konzumentom. Da kažemo sa njegovim suverenim pravom da ocenjuje nečiji proizvod. Odjednom je kao
bilo čak je malo, pa za, znači ono, kad im kažete, ne znam, ovo je rakija od mešanih sorti voća, on kaže, čekaj, zatim nisam rekao da je 100% prožegač. A mi kažemo, pa vidimo da nije. On kaže, pa kako nije kad sam ja rekao, ne razumeš, ono, i tako dalje. Kad malo porazmisliš, vino je proizvod koji se nekako uvek doživljava malo buržnost, tako, ne, uvijek se vezuje za fino obučene ljude, za, za ne znam, nija, neku romantičnu večeru, ne, neka fina osjećanja i tako dalje. Uvijek pominje se u književnosti uvijek kada se govori o, o finim urbanim stvarima i tako dalje. Rakija je nešto što s jedne strane grupe obožavalaca imao i grupu ljudi koji su je uvijek vezivali za gubitništvo, za alkoholizam, za socijalnu patologiju, za nasilje. I onda je to bio drugi problem sa kojim se rakija uglavnom suočava, kako da u ovoj eri, moramo da priznamo, autostereotipa okviru srpskog naroda, koji su tako ohrabrivani kroz medije, i kroz politiku, i kroz svakodnevni život, dokažemo sami sebi da imamo jedan proizvod koji je na nivou kvaliteta sa single malt viskijima, sa bourbonima, sa konjacima. Mi znamo da postoje isto kvalitetno na drugim prostorima, ali kad uporedimo sa srpskom starom šljivovicom, to vam je isto ili je možda čak i bolje ovde kod nas. Mislim da je vinska zajednica inkluzivnija nego rakijska. Rakijska zajednica nešto baš i ne ohrabruje ljude da prolazi kroz sve te testove. Ja vidim da imam mladi blogeri vinski, oni ostali dođu na sajam, počnu da njuše, da pričaju, da pišu, ljudi prihvataju, ozbiljno ih shvataju, e, u rakijskom svetu to nije baš tako. Znači, u rakijskom svetu morate da prođete gomilu testova da bi došli do nivova da vam ljudi veruju. Kada se sve to prođe, e, onda postaje mnogo lakše, ljudi onda žele da sarađuju. Rakija uglavnom još uvijek vodi te neke svoje borbe za rakijsku scenu. Za ovih 6 godina smo makar svedoci koliko se scena izgradila, koliko je mnogo bolje nego što je bilo. Evo, svi koji ovo gledaju mogu dođu u bilo koji, da kažemo, malo pristojni restoran i da naruče neku brendiranu rakiju i u 90% slučajeva će dobiti dobru rakiju sa imenom i prezimenom. To pre 6 godina, 7 godina nije bilo. Kada je u pitanju blog, evo sad, kao neki savjet mladim blogerima i sam kao nastavnik u školi, ono, imam taj pristup da dajem savjeti. Jednostavno nek uložu u sebe, u smislu nek stvarno zalegnu kada je u pitanju znanje, sa svakom novom bocom otvorenom, sa svakim novim predavanjem, sa svakom novom degustacijom postaju sigurni u sebe i kad čovjek postane siguran u sebe, to se vidi i kroz tekst, i to se vidi i kroz fotografiju, to se vidi i kroz pristup. Najgora stvar pisati blog o nečemu što ne poznaješ jako dobro. Između ostalog, evo malo pre sam pomenuo, napisali smo knjigu Rakiju iz danas zemlje mladinske knjige i kada je ta knjiga napisana, ona je tako doživjela uspeh ono, na početku, prvi tiraž je rasprodan i tako dalje. I onda nas je zvao urednik i rekao je, momci, ovo je prva liga, zaradio sam ovo od vas, ajde vi lepo da meni pišete novu knjigu. Ali ovaj će se zvati vino. E, ko kaže ajde, taj je mrtav i za vinski i za rakijski svet. To je ono što je naš san. Mi smo rekli, mnogo ima boljih ljudi koji pišu o vinu, mi vino i ne pijemo, malte ne želimo da se petljamo u to, bez obzira na ne znam, honorar i tako dalje. Mi ćemo se baviti samo onim što poznajemo.